naravno, ja padam na sve propagande. I evo, ljudi, da vidite, možemo da igramo u stolni tenis. Ja sam malo reći oduševljena. Hello ljudi, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu danas snimam Temu haul. Tako je, svašta sam nešto poručila i jedva čekam da vam pokažem, ali pre nego što krenemo sa unboxingom moram da vam kažem da kada moj kod koji će biti ovdje na ekranu ukucate u pretrazi Temu aplikacije, možete dobiti kupon u vrednosti od 10.000 dinara. Tako da imat ćete i link u opisu ovog videa, obavezno idite na njega i osvojite kupon od 10.000 dinara. Kao što sam vam već rekla, svašta sam nešto poručila, iskreno vam kažem, više i ne znam, tako da će ovo biti iznenađenje i za mene. Ovdje vidim već da imam svašta nešto, također imam svašta nešto i od stvari. I vidjet ćemo kako to sve izgleda, naravno isprobat ću, ali neću mnogo da dužim, tako da možemo da krenemo na otvaranje. Idemo! Znači ljudi, ja ne znam ni što sam sve poručila, ali ajde krenut ćemo prvo od maskice za telefon koja je predobra. Kada budem isprobala ubacit ću vam da vidite kako to izgleda, moram da je otvorim i vam pokažem. Znači, vidite, bukvalno je wow, mnogo mi je dobra, mislim da će mnogo lijepo i izgledati na telefonu. U pitanju je kao ova zlatna maskica sa ovom zmijom, vidite ovdje je fora jer nema ništa. Tako da mislim da će ovo ekstra stajati na mom telefonu i mnogo mi se sviđa, stavit ću je ovdje. Znam da sam poručila još jednu maskicu, pošto uvijek trebaju maskice, ali ne mogu da je nađem. Mislim da sam uzela skroz, da evo je, uzela sam skroz providnu maskicu za telefon. Evo, možete da vidite. Tako da, to je to od maskica. Da vidimo dalje. Joj, da, ljudi, ja sam poručila i obični kosti. Mislim da sam pozvam 2 poručila, sad nisam sigurna, ali da vidimo. Uzela sam ovaj crveni, znači vidite, i kada se okrene može da bude plavi. Znači to je kao dvostrani i da vidimo gornji deo, čekajte. Moram lepo da poređam, samo sekund, vidite ima kao, ovo je fora. Baš je lijep, iskreno. Ne znam, nikad do sada nisam uzimala crveni kupić, pogotovo ne ovako kao u kombinaciji crveni i tamno plavi, ali sad ću lepo da stavim da vidite. I evo da vidite kako izgleda ovaj kupac, meni je iskreno presladak, a imam dosta stvari, tako da vidim što mi je prvo. Joj, da, ljudi, ja sam poručila korset, sad ću vidimo kako to izgleda i kako je stigao. Znači, vidite. Iskreno delo je baš dobro. Ja sam se odlučila za crni, naravno imate i u drugim bojama, a ja idem sada da isprobam da vidimo kako stoji. I evo da vidite korset, znači pogledajte koliko dobro stoji, čak je ovdje ovako i ustručen, znači ovdje vam pokažem lepo. Ja sam ga sada obukla uz helenke, ali naravno može se kombinuje uz bilo šta drugo. Tako da iskreno jako je čvrst i baš dobro odrađen. A inače vidite i maskicu, čekajte moram ovako da vam pokažem koliko je dobra, znači bukvalno je brutalna, ja sam oduševljena. I vidjeli ste kako mi stoji, ja sam bukvalno oduševljena zato što su stvari stvarno baš kvalitetne. A da vidimo šta imam dalje. Ja iskreno ne znam šta je ovo, sad ćemo da vidimo. Nešto belo. Aha! Joj, da, ja sam poručila ovu majicu, vidite, kao cherry, a ovako izgleda pozadi i baš je lepo. Ovu majičicu sam zamislila uz neki Texas shorts, tako da idem to odmah sada da isprobam pa da vidimo kako izgleda. I evo da vidite majičicu, znači pogledajte kako izgleda od napred. Naravno, poenta je pozadi, jako je lepa kao cherry, to su one, mislim, basic majičice klasične, tako da jako mi se sviđa. Idemo! I vidjeli ste, ovo je bio jedan outfit za svaki dan, a idemo dalje da vidimo šta je ovo. Ovo je vjerovatno opet nešto letnje, znači ima neka bela kaljinica. Unevam se da ja ne znam što sam poručila. Jo, što je dobro! Pogledajte. Možda mi se čini malo da je duža, ne znam, vidjet ćemo kad isprobam. Ovo je neka haljinica koja može se nositi za svaki dan leti.
Ili, na primjer, za plažu, ne znam dok ne isprobam, ali da se ne bih preslačila 100 puta, uzet ću još neku stvar, pošto ih ima dosta, pa ćemo onda zajedno da isprobamo obe stvarčice. Ovu haljinu ću ostavimo ovdje i da vidimo šta još imamo od stvari. Čekajte, opa, još neka haljinica. Ovo mi deluje baš lepo, ali nešto deluje malo. Možda i nije. Sad ćemo vidimo. Ja kad sam poručivala, ja sam mislila da je ovo haljina, ali izgleda je ovo kao neki top, neki gornji deo, ne znam. Ima i ovaj kaiš. Sad ćemo njima da isprobamo da vidimo kako ovo izgleda. Mislim da će biti lepo. Nadam se samo da nije veliko jer ja kad sam poručivala mislila sam da je haljina, ali idemo da isprobamo. I evo da vidite koliko je lepa ova bela haljinica, znači bukvalno je top, baš onako prava za leto. Može i za plažu, za bilo šta, ali odlična je. I evo da vidite ovaj gornji deo, pogledajte koliko dobro ide uz helanke, možete da vidite. Ovdje naravno možete da zategnete i baš je dobar. I ljudi, vidjeli ste kako mi stoji, iskreno baš sam zadovoljna, možda nije baš skroz u mom fazonu, ali opet je jako lepo. Idemo dalje da vidimo što sam ja još ovdje poručila. Jao ljudi, vidite šta sam ja uzela. Znači, meni treba zabraniti kupovinu, evo sigurno. Ja sam poručila mrežicu za stoni tenis. Sad je mi loptica, čekajte, ja sad to moram da otvorim. I rekete sam naravno dobila i lopticu. Znači, poenta jeste da se ova mrežica razvuče preko stola. Sad ću vidjeti uopšte kako to izgleda. Ukoliko budem ja ovo postavila negde, ja ću vam ubaciti snima kako to izgleda, ali čisto sumnjam. Tako da, evo vidite, znači to se ovako razvlači. Naravno može još, nego neću, moram da vratim. Evo vidite, to se zakači i ovako stoji, samo se. Uz to dobijete 2 reketa za stoni tenis. Znači ovo je vrh, ukoliko nemate stoni tenis, ovo možete da uzmete i samo, mislim, ne stoni tenis, nego kao 100 za stoni tenis, kontate. Evo ovako i naravno dobijete ono klasične, gde je to? Klasične 3 loptice. Ovo je ekstra i baš sam zadovoljna, zaboravila sam da sam i ovo uzela. I evo, ljudi, da vidite, možemo da igramo stoni tenis i ovdje, kod mene kući. Čekajte, ne znam da sam lepo usnimila. Uglavnom, ja imam sto u mojoj vikendici, ali ovo je prenosivo, tako da možete bukvalno da ga nosite bilo gde i na bilo kom stolu da igrate. Mnogo je korisno, tako da, eto, ideja kako možete se zabavite i šta možete da poručite. Tako da, idemo dalje. I, naravno, ja padam na sve propagande. Poručila sam ove čuvene ribice sa TikToka. Verujem da već znate o čemu se radi, ali ja sam ovo morala da uzmem. Evo, vidite. Čekaj, sad ću vam pokažem ukoliko ne znate. Znači, poenta je da svaku ribicu ovako izgleda. Ne ovako. Nije ni bitno. Uglavnom, vidite. Svaka je veće dužine. Stvari ne, kako to? Samo sekund. Da, evo ovo je najduža. I ovo je srednja. I sad poenta igre ovako se one. Sam zaboravila. Sad niko ne zna koja je koja. I onda uzmete ovako štap za pecanje. I sada ovako. I ovo je mala i to je jedan poent. I onda uzmete na primjer ovu. Vidite. Ovo je najveća i to je 5 poena. I onda tako igrate. Mislim, već ovo znate sigurno sa TikToka, meni je izlazilo milion puta. Ja ovo nisam nigde mogla da nađem, tako da sam morala da poručim sa Temu. Idemo dalje, mislim da su mi preostale još neke stvarčice. Idemo dalje da vidimo. Opa, šta je ovo? Joj, ovaj kupac je prelep. Ne znam zašto sam sve nešto poručila na crveno, ali ovo je kombinacija crveno-roze kupaćeg koji ima ovo srculence u sredini. Možete vidite, mnogo dobro stoji sigurno. Naravno, kupaći ne mogu da probam, ali vidite, jako je lep. Sad ću vam pokažem, evo ovako samo preko haljine kako izgleda. Ne mogu ni da pokažem, ne mogu ni da zategnem, ali uglavnom srce je ovde u sredini i jako je lep. Donji deo je isti takav, samo sekund. I ima srculenca, vidite.
Naravno, na vezivanje, sad to da li neko voli ili ne voli, to je stvarno ličnog ukusa, ali ovaj kupac je prelep. I evo, sad ću da ga uklonim pored ovog. I evo vidite, još jednom, stvarno je baš lep. A da vidimo dalje, naravno, to nije jedina crvena stvar. Morala sam da uzmem i haljinicu. Ovo znam šta je. Mnogo je lepa, sad ćete da vidite. Tadidadam! Vidite, ovako izgleda od napred, a ovako je pozadi. Jako je lepo, vidjet ćete sada kada budem probala koliko zapravo to lepše izgleda kada obučem. Evo, idemo odmah. I evo da vidite ovu crvenu haljinu koliko dobro izgleda. Ovako izgleda pozadi, znači predobra. Ljudi, ja sam sa ovom haljinicom bukvalno oduševljena zato što možete da je nosite i za svaki dan, a i za neku ovakvu priliku. Baš je lepa. Da vidimo dalje što ja tu imam. Ne znam šta je ovo. Sad ćemo da vidimo. Aha, ja sam poručila komplet. Znači vidite, ovako gornji deo. Da sam poručila onako više da imam za neki trening ili za neko trčanje. Evo, ovako izgleda donji deo. Mnogo lepše će izgledati naravno kada budem probala. U pitanju je komplet, znači vidite, kao dukserica i helenke. I jako je lepo, barem će lepše biti kao što sam već rekla kada budem obukla. Vidite, ima kao ovaj rad i idemo da probamo. I evo da vidite ovaj komplet, znači jako mi se sviđa, pogledajte, evo ja vam pokažem. Rekla sam da sam odabrala za sportske prilike, tako da evo pogledajte. Idemo dalje. Jao i da, ljudi, poručila sam ovu ogrlicu. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda, mnogo lepše kad se otvori, pošto ne možete sada ni da skapirate, ali svakako vi sve vreme imate ovdje sliku sa strane kao i QR kod do proizvoda. Evo, da vidite, samo što ja moram da se snađem ovdje. Znači, ova ogrlica izgleda ovako. I pogledajte koliko je prelepa i koliko dobro može se ukombinuje kao neki detalj uz bilo koji outfit. Znači ja sam oduševljena. Eto, da vidite, lepo. Mislim da sam poručila još neke minjušice, sad ne mogu da vidim da li su ovdje. Nema veze, uzet ću ih posle. Poručila sam naravno nešto što mi je najpotrebnije svaki put kada zalizujem kosu, a u pitanju je set od 3 češljića, sad ćete vidjeti. Znači, prvi je ovaj češljić, naravno klasičan, koji ima i donji deo da napravite razdeljak, vidite, ovako perfektan kao moj. I naravno, ovako manji češljić koji služi da ovako zaližete kosu. To je inače jedna vrlo dobra fora ukoliko želite da vam sve onako izgleda glatko. Evo, s druge strane imamo i ovaj češljić kada stavite gel da lepo raščešlja kosu, a nakon njega ide ovo. I za kraj, ukoliko vam treba veći češelj, za veću površinu, onda je to ovaj. I ovo je stvarno predobro, tako da ukoliko volite da vam rep bude potpuno, skroz glatko, zalizan, obavezno uzmite ovaj set. A mi idemo dalje. I da vidimo šta mi je još ostalo. Da, evo su minđušice. Sad ćete vidjeti koliko su lepe, samo da ih ja otvorim. Evo, moment. Da vidite. Sad ne znam koliko ćete uspjeti da vidite. Da li lepo vidite. Baš su prelepe. Stavit ću ih sada. Da vidimo, mislim, u stvari ne slažem mi se uz ovaj outfit koji trenutno imam, ali evo vidite kako bi to izgledalo. Znači, pogledajte koliko su prelepe, meni se mnogo sviđaju, pogotovo ovaj model, zato što je jako neobičan. Također, jedan jako lep detalj koji možete ukombinovati uz neki outfit, onako, znate kada vam fali ono nešto, eto, stavite ovako minđušice. Da vidimo šta mi je još ostalo. Poručila sam, šta sam poručila, sad ćemo saznamo. Aha, poručila sam helenke za teretanu. Pa, rastegljive su, tako da će mi odgovarati. Sad ćemo da ih probamo, ali ne odmah, pošto imam još neku stvarčicu. Znači vidite, ovo je kao fazon ovog modela.
Više mi deluju kao da su možda zimske, ali vidjet ćemo kada ih budem probala. Uglavnom rastegljive su i to je bitno, tada mnogo lepše stoje. I da vidimo što mi je još ostalo. Ne znam šta je ovo. Samo sekund. Da vidimo. U pitanju je... Jao, ovo je prelepa haljina. Sad ćemo da vidimo kako izgleda. Znači u pitanju je jedna haljina koja se meni toliko svidela. Ali ja sada vama ne mogu da pokažem. Ne mogu da pokažem zapravo koliko je ona predobra. Zato što ne znam koliko ovako lepo vidite, ali sada ću odmah da isprobam, bukvalno sam jedno čekala da mi stigne. Toliko mi se svidio i model, i čipka, i ovo. Znači ono može da bude i za neku baš onako lepu priliku. Sad ćemo da probamo to i ove helenke. Idemo! I evo da vidite helenke. Pogledajte koliko su dobre. Njih naravno nosim u teretanu i ostala mi još haljinica. I evo da vidite ovu haljinicu, jako je lepa. Ja sam malo reći oduševljena. To bi bilo to. Samo vidite koliki sam haos napravila. Oko mene su sve moguće stvari na stolu. Sve su mi kese po povodu ove loptice od stoli tenisa. Samo ispadaju. Tako da, ljudi, no comment, haos sam napravila. Ali, to bi bilo to što se tiče ovog Temu haula. Još jednom da kažem da sve proizvode možete uz moj kod, koji će vam biti naravno tu na ekranu, bio je i do sada. U pretezi Temu aplikacije, kada ukucate moj kod, možete dobiti kupon u vrednosti od 10.000 dinara. Također imate i link u opisu profila na koju možete dodati i da također osvojite kupon od 10.000 dinara. Nadam se da vam se svidio ovaj Temu haul. Ukoliko neke proizvode ne možete da nađete, vratite se, imate QR kod, samo skenirajte i odmah će vas odvesti. Nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. Također zapratite me i na Instagramu i na TikToku ukoliko već niste. Volim vas, ćao!